Sve Toliću, mi ćemo pratiti razvoj događaja kada je ovaj veliki park, kako smo ga nazvali, ili park našeg detinjstva, s obzirom da je gradić i sve što se tu događalo za nas nešto starije bio prostor gde smo rado dolazili. Dakle, isekli ste ono granje što je bilo potrebno, sada vidim kopaju se kanali i još po nešto se radi. Da, iskoristili smo ovaj trenutak da izvršimo rezivanje ovih stabala. Ja sam juče rekao da to je 50-ta godina, možda i 60-ta godina, ovaj, su ta stabla stara, nikad nisu nešto sređivana, tako da smo sada uredili te krošnje da to ipak liči na nešto, da se vidi da to ipak neka ljudska ruka održava i da se o tome vodi računa. Trenutno uklanjamo nekoliko stabala, onih starih, trulih, to smo već govorili. Evo, upravo se jedan tamo rad, da, je li tako? I to jedno je na ovoj stazi, tako da mora biti uklonjeno. Ostaje tu puno stabala, dakle, rekli smo da ih je 169, još nešto će se dodatno saditi. I ono što nam je važno, to je da što pre ovaj, uradimo polaganje ovih kablova, evo ovo već kopamo. To što kopate, šta je to, da, sad? Da, to su kanali za električnu energiju, dakle tu idu sada kablovi da razvučemo struju. I posle toga ćemo verovatno odmah naredne nedelje raditi na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži, da te zemljane radove završimo, da možemo da krenemo sa popločavanjem staza, sa sređivanjem ovih površina za sadnju trave. Dobro je da se vreme malo popravilo, tako da ćemo uskoro imati jednu količinu ovih ploča od peščara, pošto se taj kamen dovozi gore sa Stare planine, pa nam je malo vreme to smetalo, ali definitivno jednu količinu imamo i juče smo i danas radimo na snimanju kota, trasa, staza, određujemo zajedno sa geodetom sve te potrebne predradnje, da bismo verovatno tokom naredne nedelje, ako vreme dozvoli, počeli da radimo i na stazama. Normalno, namera je da završimo ovaj posao što pre, jer posle mi imamo dalje puno posla za program našu, je pun za ovu godinu, tako da jedno po jedno. Tako je, zazrenilo, doći će vreme intenzivnog košenja, zalivanja, najavljuju toplo leto, tako da hoćemo da ovo što pre završimo, da oslobodimo radnike za one drugi radove posao koje takođe imamo u toku leta. Jeste tendere sve završili, s obzirom da će tu dosta sadržaja biti? Da, što se tiče ploča, završeno je. Završili smo oko kablova, dakle, koje trebamo da postavljamo. Ostalo je da protekne još neko vreme da prođe tender za ove kandalabre za rasvetu. I klupe, svi ti sadržaj i druge. Da, to će biti, mada će to biti kasnije, dakle, to sigurno neće biti pre negde aprila ili maja meseca, dok završimo ove radnje oko sadnje trave, staze i sve ostalo. I sve te cifre. Tako da će to doći kasnije, ali mi radimo te javne nabavke jer je potrebno, pričali smo određeni rokovi i 15-20 dana za jedno, pa žalbe, tako da uvek prođe par roka isporuke, tako da uvek prođe 30-40 dana, ali zato smo već, kažem, to pokrenuli da sve to negde početkom aprila, u toku aprila imamo da nastavimo dalje. Vi sve te cifre imate u glavi, koliko će biti svetiljki, koliko klupa, s obzirom da ih je ovde zaista bilo dosta? Da, ovde neće biti mnogo klupa, trenutno će biti 37 svetiljki, inače ukupno 137, ja mislim. Će biti u ovom tonu kao što su ovde? Onaj deo, jedan deo se radi oko zidina i u kaleu, tako da se to ove godine neće raditi. Ide ova rasveta oko staza i u ovom delu i u onom delu, dakle, to je 37 svetiljki, to je negde oko 2.400.000, nešto ispod 5 miliona smo rekli da su ove ploče i ostaće nam još nešto više od 2 miliona za sve ostalo, dakle, za ove kablove, za klupe, za kantice. Neće ovde biti mnogo klupa, bit će samo u ovom delu, tamo ne, uz ovu stazu ne, bar je tako po projektu, a vidjet ćemo, ja mislim da ipak treba postaviti više klupa da ljudi mogu da odmore, ali po projektu je za sad samo uz ovu stazu gde trenutno stoji. Rekli ste oko 10 miliona, to sa
onim što rade vaši radnici ili plus to? Ne, znači ovo je samo za materijal, kao što smo i tamo radili, dakle to je čisti materijal, ono što moramo kupiti, a naš rad je ta ušteda o kojoj smo govorili kada smo pričali o onom parku, to će opet biti neki sigurno 10-15 miliona, naši ljudi će tu raditi nekoliko mjeseci. I na kraju kada završimo, onda ćemo da se rukujemo i da slavimo. Dakle, posle ovog parka još jedan. Skoro. Na kraju krajeva, pa, dosta sadržaja. Ja sam juče rekao, sad je obaveza malo veća, sad smo gradili tako. Da. Tako da, kada se ova površina sredi, bit će upravo gradska